fermentira. I to je razlog. Da li je neko izlečen od tog insulina? Ne, on ostaje doživotni invalid i to će primati stalno. To košta naš sistem zdravstvenog osiguranja, ljudima zagorčava život. Ima nekih rešenja i na tom planu, ali to je sada neka potpuno nova tema, vezana za zdravstvo, vezana za prirodnu medicinu. O tome ćemo neki drugi put. Ovde smo da vas upozorimo na sledeće opasnosti. Vlada Srbije je dobila instrukciju iz Vašingtona i iz Brisela da se postojeći zakon o genetički modifikovanim organizmima promeni najkasnije do juna ove godine. Znači, još imamo vremena da nešto uradimo. To je jedna opasnost. Druga opasnost je da nam preti velika prodaja poljoprivrednog zemljišta. Znate da su veliki kompleksi zemljišta u vlasništvu države. Takođe, preti nam opasnost da se i ova mala kombinata instituta proda strancima, koji će preuzeti naše patente za naše hibridna semena, preuzeti baze autohtonih semena, onda nama praktično ne ostaje ništa, nema više naučnu bazu i nama budžet od strane izvoza se puni skoro pola od strane poljoprivrede. Tako da još ima vremena da se pobunimo i da ne dođe do tog potpisa. Ko su GMO lobisti? Pa evo, možemo prvo da pomenemo ministra Ljajića, čije ministarstvo je nadležno za potpis ovog ugovora. To je ministarstvo unutrašnje spoljne trgovine. Ministar Ljajić je bio na čelu tela za saradnju sa Hagom. Videli smo kako se završila ta saradnja. Pre par nedelja, kad smo videli onu sramnu odluku o ustaškim generalima koji su pušteni na slobodu, ministar Ljajić je bio jako tužan, iznenađen, razočaran. Tako će sutra da bude razočaran i kad potpiše ovaj ugovor o sanitarnim i fitosanitarnim merama, da se oslobodi promet genetički modifikovanih proizvoda sa genetički modifikovanim organizmima. Znači, to je promet. Ne traži se od nas da se skine zabrana i sa proizvodnje, ali verujte mi, to je prvi sledeći korak. I opet će naši političari da budu iznenađeni, i opet će da kažu da mi moramo da idemo u Evropsku uniju i zarad toga da potpišemo sve. Znate, to ne dolazi u obzir. Znači, ovo se mora sprečiti po svaku cenu. To je prva opasnost. Druga opasnost je da već sada kompanije kao što je Monsanto, jedna praktično najozloglašenija kompanija na svetskom tržištu, koja je iz Amerike, ali to ona je praktično multinacionalna kompanija, ona je svoje pipke pustila širom sveta, oni će početi, i to u stvari već i rade, osposobili su jednu mrežu svojih saradnika koji će ići po terenu. Oni proizvode i hibridna semena, koja navodno nisu genetički modifikovana, mi to sada ne možemo da tvrdimo ni da jesu ni da nisu. To se prodaje, recimo jedan od njihovih poslednjih partnera je Mile Kostić i njegova NK grupa. Oni će ići i po drugim selima, neće ići samo po Vojvodini. Prvo je prcilja im je grupa Prvo Vojvodina, zato što su to ukrupnjeni posedi. Vojvodina malo bolje ekonomski stoji. Krenut će oni i u drugi deo Srbije. Šta treba da radite da prepoznate takve ljude? Znate, najopasnije su kulture soja, kukuruz, paradajz, u poslednje vreme se pojavila genetički modifikovana šljiva. Što se tiče soje, u Srbiji je zasađeno negde oko 5000 hektara sa genetički modifikovanom sojom, znači mimo zakona. Ministarstvo poljoprivrede nam govori o 100 hektara. Naši informacije govori da to nije tačno. Kako je to moglo da dođe? Pa recimo 2006.